Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. U ovoj epizodi Minecrafta ćemo da idemo sa moje kućice. Kad ćemo to sada odradimo? Ako ne znam kako da sviđam, da, i sakupio sam ribu. Vidite? Sakupio sam ribicu. Vidite? Tako da se vidi. Ova ruka. Ja sam vam već mnogo epizoda da ću da skršim. Ne! Ajoj. Da, i napravio sam kuću. Da sam napravio sam krav. Ovo sam napravio tu. Deve. Šit. Tako. I napravio sam ovdje sobu. I sad ćemo da vrata da ih namontiram, kako se kaže. A meni lijepa mi je kuća. Meni je. Da, što smo odlučili da radimo u ovoj epizodi. Zašto sam skočio sa krova? Ne prodim, nego proizvodim takav zvuk. A gdje mi je semena? Stalo mi semen, imam semena. Idem da craftujem. Ima sekira? Nemam sekiru. Da, i neću da trošim godzeni šlem. Napravio sam ga, ali neću da ga trošim, a to je bilo jako davno. Ja ga napravio. Da, i nisam mogla da snimam odmah, pošto bio sam na rođendanu. Šeć me. Šaj. Baš me briga. U kuški snalazite se kako znate i umete. Ajde, ti i ti. Ajde. Ajde. Baš prije. Evo kako što je izašlo. Da, što sam uradio u onoj epizodi, napravio sam ovo. I da, otkrio sam napokon kako se pravi slika. Otkrio sam kako se pravi, znači uzmemo što piće, bre, šalim se, ne, i ovako, da, jeste. Ajde napravit ćemo još dve, na primjer. Eto, gotovo. Idemo da pravimo. Ne, čekaj, nećemo to. Da skin se. Da, si. Ne, ni tu. Ni tu. Ni tu. Da, može. Ovo ćemo da stavimo... Ne. Dve, hoću neki kao. Dve. Ne. Ajde. Gdje si? Gdje vam? Tu sam baš stavio. Vidite. Da, što sam razmišljao da nekako napravim, mislio sam da
da. Da. Treba mi... Ne. Neću. Ne! Nespretnjaković. Da, sad sam skontao šta sam teo. Mislim, nisam ovo teo sam nešto drugo, ali sam skontao isto ovdje. Barut mi ne treba. Mislim, treba mi da napravim TNT, ali za sad ne. Gdje je? Tako. Ne. Eto da. Baš ono lepo. Da, stavio sam zavesu. Da, ono baš ono kao lepo, ono plazmate. Kako da ovo zaboravim. Ovo niko ne može da zaboravi. Ali ja sam zaboravio. Što mi trebalo ograda? Da, tu si. Našao sam te. Naša zemljica. Tup. Ne. Sekiru. Lako to postavljati, ali kad nemaš sekiru. Ne. Opet sam pao. Šalim se, nisam opet pao, nego bio sam. Nešto sam imala glanac. Što da jedem? Leba. Našao sam lebac. A daj! Nemam ja toliko zemlje da bi se penio 15 puta. Ovako, tako. Gdje sam ja? Tako. I sada opet. Samo da mi laguje, ako mi zalaguje. Ako pustim shift. Crpu sam. Ne. Dobro, to ćemo skršiti posle. Ajde. Da, i ja sam danas u moje komentare da li imam komentara. I imam komentare od mog druga Sime, nešto mi je rekao kao ne glupiraj se. A pa ko da on zna bolje možda da snima od mene. Kao lik se počeo hvalit kao ne glupiraj se. A kao ko da on zna bolje snimat od mene. Mislim, neću da ga uvredim, nego čovjek ne može da se miješa u što mu ga niko nije zvao. Eto tako kaže. Ne može da se miješa, znači ni pod razum. Gadno. Ja govorim o mom bratu. Znači, uopšte ne možda nema prava da se miješa. Ko bi njemu dozvolio? O, da, vidi ti to. Kuček. Raz. Ne. Mic pekarca. Da idem malo uzeti mlijeka.
domaćeg mleko, sa bakinog salaša od kravice. Idemo uzeti mleko od kravice, dođi kravice, dođi, daj to. Tako, hvala. Da, i skonto sam kako se pravi ovo. Što da radim? Šta je sad ovo? Šta da radim? Šta da radim? Šta ti zuriš u mene? Šta da radim? Da, i sada imam 2 jajeta, tako da mogu da napravim 2 pite. Koji mentol? Jetzt to Ringi-Spiel. Luperdo jedno. Ovo je prvi put u životu da vidim da neko toliko mentol. Ko krava. Znači, kako napraviti pitu? Bundeva, šećer i jaje. I evo ga, pita. Pita od bundeve. O, vidite to. 2 pite. Jako je ukusna bakina pita. Eto pite. Pita, pita. Pita, pita. Mala pita. Pita, pita. Jako je ukusna bakina pita. S čim se vedi? S ovim. Ne. Sad sam nešto baš i probao sam da napravim skin u Minecraftu, znam kako da se napravi, ali password mi nije tačan, to mi radi u svim. Sam ja nesrećan ili... I ništa, to je bilo to što se tiče ove epizode, vidimo u sljedećoj epizodi, tako da, bye bye, pozdrav!